Sa nama su u ovom terminu u studiju gospođa Ljiljana Kjeković iz 24/7. Dobro jutro i dobro nam došli. I gospodin Vukosav Jović, otac preminulog Dejana Jovića. Dobro jutro i vama. Sudbina vašeg sina je jedna najpotresnijih priča. U kakvom to svetu živimo. Ja sam pogledao te dokumente koje si doneo. On je jednog dana unapređen u pukovnika policije. Poslije podne je uhapšen, sutradan je trebao da bude pukovnik. I kad je izašao iz zatvora, on ti je rekao da prvo šta će da uradi kad se vrati u policiju, da uhapsi najkorumpiranijeg, najvećeg kriminalca u policiji, ministra policije Nebojšu Stefanovića. Baš tako. Baš tako. Malo da bliže pojasnim jednu stvar. Ja sam izuzetno zahvalan ovoj televiziji što je redovno obaštevala narod o slučaju mog sina Dejana Jovića. Sagovornici su bili vrlo kvalitetni. Čak su i u nekim detaljima objasnili suštinu stvari i lakše sam došao do nekih podataka koji su... U to vreme kad si ti to gledao na TV, ti nisi znao sve detalje. Sin, tebi to nije... Ekipa koja je to osvjetljavala, meni je žao, jedan je umro. Umro, čili kako se zvaše. Predrag Jeremić. Jeremić. Izuzetna ličnost koja je baš stručna. I da govorim, ostali koji su govorili, bili su Veljko Delibašić, Predrag Jeremić, onda Viljem Apostolovski, Mladen Radulović i Dobrivoje Radovanović. Ti ljudi su toliko jasno objasnili poziciju Dejana da mi je vrlo lako bilo u odnosu upoređivanja činjenice koje su ostale u tom dokumentu. On je verovao da će istirati pravdu, da će istina izaći na video, međutim objavljeno je da je on umro od korone i tako da mi nikad nismo saznali za njegovu istinu. Međutim, ti si rekao da je on ubijen i da iza toga da li stoji ministar Stefanović, Dijana Krkalović, ne znamo ko. On se zamerio, on je više imao sukobe sa Dijanom Krkalović jer je direktno s njom radio nego sa ministrom Stefanovićem, mada je on video da ona radi zapravo ono što je ministar naredio. Baš tako. A evo zašto to tvrdim. Iz prostog činjenice što je Dejan permanentno, kad je dolazio, kad smo se vidjeli, možda u šali, ali više u nekom događaju koji mi se dešava, da Hrkalovićka permanentno provocira, da ga omalovažava. I on je to stavljao do znanja da on to ne priznaje. Ne priznaje. Jer ona se kitila nekom, ne kitila, govorila da je psihijatar. Psiholog. Psiholog. Njemu je to bilo čudno, jer biti psiholog to je široka materija. A psiholog se govori o psihologu. Ne, i da ona čita ljude i da kao... Da, i ona je kod neprosvećenih ljudi uživala strah. Ona se predstavlja da je ona školovana, da su oni neobrazovani policajci i ona je manipulisala i sa ministrom Stefanovićem i sa bilo kojim inspektorom. Baš tako. Ona je prenaglašala njena školska sprema na karakter. I oni su to, kako bih rekao, vešto ubacili u mozak ljudima. Ali Diljo, opiši slučaj inspektora Jovića, jedan tragičan slučaj. Kako si ga ti istražujući doživio? Ja sam, izvinjujem se, samo vi. Ja bih pre svega rekla da ovdje svi očekuju da gospodin Vukosav Jović sa svojih 77 godina i velikih prepreka skupljajući činjenice dođe u studio i da kaže šta se desilo. Ja mislim da to nije ni na Vukosavu, ni na meni, ni na ljudima koje on ovdje nabrao, nego je na institucijama, pre svega na tužilaštvu. Vi ste malo pre rekli da je Dejan se nadao da će doći do pravde. On je i došao do pravde. On je pravosnažno oslobođen za krivično delo trgovina uticajem. Ironija, sad Dijana Hrkalović odgovara za isto to delo.
pravosnažno je oslobođen krivice. Zašto on zapravo bio optužen da je odavao tajne policije, mafiji? Ne, to je u medijima bio optužen. I tu sad dolazimo, Vuko se vima te papire, šta je Dejanu oduzeto kad je uhapšen? Oduzete su mu samo od sve imovine koja je nabrajana u medijima, od njega su uzete samo dva mobilna telefona. A govorilo se da se obogatio, to je mafija suština, jeste. Davala pare, jeste, da ima neke škrtica, vile, škaljarskog klana, da. Da su mu naši skupocjeni satovi i tako dalje, ali tu mene najviše pogađa zato što su to mediji radili, zato što je to neko iz policije plasirao te informacije da se Dejan Jović iskreniše. Sad ti mediji da. Koji su to širili. Da, sad brane Dejana Jovića i napadaju Dijana Hrkalović. Tako da je to jedan začarani krug u kome se svi možemo naći. A što se tiče samog slučaja, Vukosav je... Samo da, koliko je, dok se vi prisjetite, koliko je medijima poznato i ono što sam ja uspela iz istih tih medija da izvučem kao podatak, jeste da je u stvari stradanje vašeg sina, nagrađivanog višestrukog policajca, počelo nakon ubistva na šinama, odnosno ubistva Vlastimira Miloševića 30. januara 2017. i da su tada u stvari počeli njegovi problemi u svom radnom okruženju. Da li je to istinito? Otac je to obelodanio na neki način. I ranije je postojala prikrivena pritisak, moram da vam kažem. I ranije je to bio. Ali za ubistvo na šinama video snimak pokazuje da su ga ubili Velja Nevolja i Miljković. Sve je... Kaže, šef policije je davao vođama mafije podatke i da je on pomagao škaljarski klan i da je pobedila struja kavačkog klana u policiji Srpske. Tako je ispalo. Uopšte ja ne znam ko je škaljarski klan. Šef policije je bio na vezi sa rođacima Luke Bojovića. Nećete verovati. Ja sam njega interesuo njegove lične zapaženja. Ko se prima njemu, kako ponaša. I on je uvek akcenat, ne opisivaju operaciju koju obavljaju ko šta, zašto. Ali, nešto što me strašno iritira u celoj toj krugu utvrđivanja istine, protežira se krajnji efekt utvrđivanja oko udesana prugici, kad je čovjek stradao, ovaj karatista. Tad je on bio strašno deprimiran, jer je vidio da su mu podaci ukradeni. Da su ukradeni pravi podaci. Pravi podaci, da su mu ukradeni. I da neko prikriva dokaze. Da, bome. I on je došao, lazi u brusi potišten zbog toga. Šta ti je rekao? Je da si razgovarao taci? Ja ga pitan, Dejan, ovo što piše ove novine. On kaže, meni ovako kaže. Nameštili su mi, kaže, podatke, skinuli si sve to, kaže, nema ništa, kaže. Iz prostog razloga što su osetili da su ti podaci verodostojni. I oni su to napravili sve dato. I to je na neki način apostrofirao državnog ministra policije. Državnog sekretara. Dijanu Hrkalović. Ona se sad pravda da je to sve naradila po nalogu policije, da je više Stefanović prikrivao dokaze, a ne ona koja je optužena sad za trgovinu utjecaja. Moguće da je to kao navodni dokaz. Jer najlakše je baviti, prvo puštiti da je ona psiholog utiče na mozak ljudima i tako to. I da oni su morali da nju poslušaju kako to bude. Dobro, atraktivna žena, ona može da zaudi mozak i da ljudi ostanu bez mozga. Ali pored toga je bila nadređena. Ali ovo je vrlo važno. Kad se ta stvar materializuje? Dejan je 13. pazite me. 23.11.2018. godine odlukom nadležnog lica napređen u čin pukovnika. Iz podpukovnika u pukovnik. To je bilo. Od tog dana se sve vraća unazad da se prikupe podaci i da Dejana... On je uhapšen tog posle podneva kad je unapređen. Evo kad je uhapšen. On je uhapšen, bio je pre podne na posao. Došao kući i posle podne su ga uhapsili. Nisu hteli namerno da ga hapse na radnom mestu, jer su hteli da to naprave, kako bih rekao, najveću bruku, uhapšen policajac, u tu i tu, našli su mu slike. Ništa od toga nije tačno. Kamo sreće.
Ali oni su to sve uradili da dignu halabuku. Ali prethodni dan su puštili u štampu. Našli mu to i to, to i to. I novine, ja ne znam da li te novine osjećaju potrebu da razjasne svoju poziciju kojim je naredio da to objavljuju. To treba da se objasni. Oni sad kažu poslovim Stefanović, poslova Dijana Krkalović, oni su ubacivali šta god su hteli u novine. Da, evo ovo što je Vukosav rekao za ubistvo mašinama. Dejan je uhapsio Miljkovića i Belivuka. Da, i njih je označio kao odgovorne za to delo. Odnosno, prikupio je dokaze, ali je najveća frka, koliko se sećam iz razgovora sa vama, bila kad je Dejan završio uviđaj ubistva Aleksandra Stankovića i došao u MUP kad se sreo sa Dijanom. Šta se tada desilo? A, on je redovno imao s njim sukob. On je joj rekao da to ne sme da mu radi. I od tad se počela haranga. Ne, ona je u ovoj emisiji rekla da nikad u životu nije videla Aleksandra Stankovića od Saveta Mutavu, da su to izmišljotine protiv nje. Da je bila na sahrani, da se bacala na njegov kovčeg, da je trebalo da mu bude kuma na svadbi. A ona kaže da ne zna nikoga je trebalo da ožira. A šta je? Je li šutirala ove dokaze, odnosno čaure koje su najbolji? Neosporno da je šutirala dokaze. Koje je Dejan skupio nakon ubistva Aleksandra Stankovića? Govorim, ona sada takvom izjom utiče na mozak ljudi. Govori se o nečemu što nije niko pomenuo. Ovdje je ona uticala preko drugih ljudi da se sklone podaci. Nije valjda toliko, nije ona toliko glupa kao državni sekretar da tako uradi. Ona je koristila nedefinisano pravo da ljudima komanduje, koje je ministar tolerisao. Da li je to njegova dobrovoljna prećuta komanda, ne znam. Ona tvrdi da je to sve radila po naređenju ministra Stefanovića i da je to bilo u službi države, zaštite srpskog naroda. Ona sad to tako predstavlja. Da, evo, da li ona nakon, mislim da ste mi baš vi to rekli, nakon što je Dejan izvršio uviđaj kad je ubijen Aleksandar Stanković, da je ona šutirala čaure u kancelariji i da mu je prijetila da će mu se osvetiti za stvari koje je doneo sa lica mesta? Da li je šutirala? Ja znam da mu je se bezobrazno ponela prema njemu da će da ga zapamti. Šta je time htjela da kaže? I Dejan se, moram da kažem, uplašio. To je toliko ozbiljno, ostali su ćutali. A kada je šutirala čaure, to lepo piše u jednim novinama. Lepo piše, došla je sa namerom da šutira. I ona je to radila. To ima dokazi. A posebno je bitna činjenica, jedno ubijstvo, kada je Dejan istraživao, izašli su forenzičari iz trećeg odelenja, iz policije trećeg odelenja na uviđaj, odnosno iz 29. novembra. I došla je republička, ja mislim da je to srpska, ajde, policija koja će to da preuzme taj slučaj da se utvrdi se. Dejan se tome suprotstavio, jer mi smo započeli, mi završavamo. Zašto su to radili? I od tada je počela otvorena pritisak na Dejana. Otvoreni pritisak. Što je najgore, ovdje se ne pominje uopšte Dejanov nadređeni načelnik. Zašto? Ko je bio nadređen? Ko je bio načelnik? Čini mi se da je bio Muni Žabase. Pominje se i njegovo ime. Zašto se u cijelom slučaju Dejanov prekršaja i krivice navodne on zaobilazi? Zašto? Kako si ti reagovao kad su počeli napadi u novinama na tvojeg sina, kad je uhapšen? Šta ti znaš o tom? Prvo moram da kažem, ja kad sam čuo od komšije, počeli preda mi gleda ovako. Ne gleda, samo ću okreću glavu. To je, još nije uhapšen, nego u novinama. Nije bio uhapšen. Nego u novinama, saradnik mafije. Znaš ovako, i ovako, znaš pao. Kao naboj se stvara da ja ne vidim. Njihovo ponašanje krajnje bilo normalno. Na takve osude narod reaguje.
ne prihvata to, da tako svako se ponaša. Da li kulminacija bila da je vaša supruga preminula gledajući to, slušajući iste noći kad ide Jan pod sumnjivim okolnostima kako se sve priča? To je u stvari naša glavna tema. Moja supruga je kao svaka majka vezana za svoje dijete. I ona je s njim kontaktirala. On se više njoj poveravao nego meni. I, ali iz prostora što ja nisam imao želju da razgovaram telefonom jer je jedan problem sa sluhom. I uvek to, majka, mi smo to kad je on uhapšen, ne daj ti Bože. Novine dole u fusnoti samo bruje, uhapšen. Nemoj ni jem gdje je, nego Jović Dejan. Nigdje zaštita po zakonu. Jović Dejan uhapšen zbog toga i toga i toga. Korumpirani policajac u službi mafije. To je bilo na svim naslovnim stranama. A gdje je to? On je osuđen pre nego što je uhapšen. Uhapšen. I šta biva? U celoj toj priči mi smo bili u Bautu. Dolazi nam delegacija poštenih iz njegovog odelenja. Policajci. Šta vam kažu? Onako, i oni su zbunjeni, ali su stegli, kako da kažem, petlju i došli da nam kažu, nemoj da se sekirate, ništa, kaže, nema od toga ništa. I oni su... U tom času Dejan je u zatvor. Oni u zatvoru, da. I kao imaju to usređeno, to će da mu se pazi, ne smije niko da mu ide što, kao, ali to su one stare priče. Dobro. I dva put su dolazili, lepo su ljudi rekli da se ne sekiramo, nemoj da uzimate novine. Ne. Bilo kakvi, ja sam. A jeste čitali novine? Ja sam čitao, moja žena je odmah ih cepala, nije htjela da baci u šporet, nego u WC šolju. Ne zaslužuju, kaže, da ugori, kaže. U WC šolju mora da ide. Znate šta, zašto uvređeni kao niko. Mi smo bili niko i ništa. Moja supruga je bolovala. Moja supruga se dan pre toga razbolela. Šta je ovo ženi? I saznajem da su tog trenutka Dejan bio hapšen, a oni su bili povezani. Ona i da je maltretiran. Dejan je tad maltretiran, ona to osjećava. Oni su bili, kako da kažem, vezani. Intuiciju. Kad je ranjen dva put, uvijek je moja supruga to obo. A kad je on ranjen? Ranjen je u operacijama na Kosovu. On je i borio se na Kosovu. Ja, imao sve te diplome i tako to. Da vam kažem, nešto je moj sin. Ja sam vidio da je on bio cenjen od ljudi. Međutim, neko je to, kako bi rekao, veško iskoristio. A u to kolo su i tekako umešani ministar policije, navodno, i državni sekretar. Ministar policije se donekle i razotkrio kada se onako arogantno s dozom osionosti, svi moraju da odgovaraju. To je rekao ministar policije. Značka nikoga ne štiti. Ali to je tako rekao, moram reći, zlom namerom. Zlom namerom. Ne da se utvrdi činjenice, nego da bude kažnjen. Vukosave, šta je sa dokumentima Dejanovim? To je najzanimljivija stvar. Dolazimo do momenta nastupanja smrti pod nerazjašnjenim okolnostima. Zvanični izveštaj, u stvari, ukoliko postoji zvanični izveštaj, ali saopštenje kaže da on jeste preminuo od obostranog zapaljenja pluća zbog infekcije koronavirusom. Ali onda ste vi izjavili da je na dan sahrane, dok ste bili u kapeli, dok ste primali saučešće, da vam je otprilike 20 ljudi prišlo, izjavilo saučešće i u tom trenutku reklo da je vaš sin u stvari likvidiran zato što se zamerio kriminalnoj organizaciji, gde se, kako se sve ispostavlja, udeo imaju i bivša državna sekretarka kao i bivši ministar policije. Vrlo kratko samo da ovo, a poslije da pojasnim. Vrlo su diskutabilni kad su vršili te pretrese. Oni su mu uzeli samo dva telefona. Šta je sa dokumentacijom koju je Dejan posjedovao? Od toga traga nema. Toga traga nema. Kojom dokumentacijom, izvinite? U poslovima koji se bavio. Istragama. Ali to bi trebalo da bude kod njega u kancelariji. Odatle je obljena i njegova fioka kancelarija. On je imao kancelariju kod svaki rukovodilce. Kancelariju. On je uhapšen zbog toga kući da ne bi bio u situaciju da preda dokumenta. Što je bilo? Oni sami uzeli iz kancelarije šta su hteli.
Da li su uzeli? Ovo ti dokumenta, ne zna se sudbina. To ne postoje, ti dokumenta. Trag njihov se ne zna. A ja znam da je on uživao da vodi svaki dnevnu belešku. To znam iz vojske kad je išao. On je sve belešio. Imao je tu obsesiju. On je sve belešio. Sve belešio. I pročitao je da se vraća. Ja to znam pouzdano. Znači, dokumentaciju koju je on beležio u istražnim tim radnjama, tako to ima, na kraju kraja, imao je silne ključeve. On je, kad je uhapšen, imao 17 ključeva oko sebe. Od čega ključeva? Od sebe, njegovim, to su valjda i ti njegove iz kancelarije, imaju privatne ključe. To je uhapšeno. Fioke, Ormani. A bio je u zatvoru. Da li je on neko, to ne mogu da tvrdim ništa, ali znam da trag nema. Velika istina se možda krije i u utvrđivanju traga tih dokumenta. Ko je to otvorio? Čekaj, u istrazi, tamo se nikakvi dokumenti ne pominju da je to oduzeto, da je neka spisak dokumenta. Čekaj, to ništa se ne pominju. Samo dva mobilna telefona da su uzeli. Samo da su uzeli dva telefona, a što su govorili da su našli to i to, satove, neke lomove, budi Bog s nama, da je direktor menjačnica, kafane. To su sve bile glupe izmišljotine, samo da se digne frka. To me nas posebno uvredilo. Ali, sad govorim, samo posjeti na pitanje. Šta su ti ljudi rekli, ko je ubio vašeg sina? Mnogo imam ja tu podataka, ali jedan nepobitan podatak, koji mi je javni tužilac odbio. Ja sam zbog toga razočaran. Taj podatak mi čovjek lepo rekao, ime i prezime. Ja znam, naveo sam u tužbi, da je Dejan Jović morao da bude ubijen. Rekao mi je policajac. Ja sam to naglasio. U krivičnoj prijavi naveo sam sve činjenice. Znate šta se dešava? Maltene, to je nevažna činjenica. A je saslušan taj policajac koji ti to rekao? Ti si rekao njegovo ime i prezime? Jesam. Ja ne znam. Meni je odbijena tužba sa nekom tendencijom da to nije bitan, da nije to bitan dokaz. I dato je novo saopštenje da je zaista umro. Ali suštinski, evo, mislim da bi se priča o Dejanovoj smrti i čitava ta mistifikacija i sumnja da je nasilno stradao na infektivnoj klinici mogla razrešiti ekshumacijom i obdukcijom. Na kome je da to naloži? Koja je odbijena. Koja je odbijena. Ja ne osporno. Odbijena. Evo, imali smo slučaj sa pokojnim Zukorlićem, odmah je prihvaćena stvar. I to isto bilo na zahtevu porodice. Čekali se još neke analize da se otklone svake sumnje kako je neko stradao. I mislim da je to velika greška što nije urađena ekshumacija, jer će u nekom periodu, kad će to biti za godinu, 10, 20, Dejan biti upotrebljen u svakom slučaju. U nekom razotkrivanju, jeste. I može se desiti da to bude drugi slučaj Stambolić. U nekom budućem periodu. Da, posle neke sablje, posle nečega. Da neko prizna to. Gospodje, da odgovorim pitanje. Ja sam bio na sahrani. Otišao sam iz Brusa u danu za kolone. To je jedna posebna priča, korona i ja. To je jedna priča koja... Ali da ostavimo za nekada. I kad sam otišao na sahranu, kao svaki čovjek, hoću da budem priseban, da ostavim utisak čovjeka, da mi je žao sina, ali čuvam, poštajam dostojanstvo ljudi koji su došli. Dobro. I kad je počela izjavljivanje saučešća, meni su ljudi počeli na uvom. Moj Dejan je ubijen. Moj prijatelj je likvidiran. Dejan je mučki mučen. Dve gospodice su mi, od tih muškaraca, 25 ljudi su bili muškarci. 25, 26, ali ne mogu tačno. Ali i dve gospođe su mi rekle. Što su vam rekli? Ja sam se onda uzbudio. Ne znam da mislim. Prosto sam bio samo da se završi obrede, vrućina, da se ne mlatim. I završenje obrede. Mene su ljudi i u sahrani govori, Dejan je ubijen, kaže. Vodi računa, kaže. I ja sam očekivao da kao policajci koji je Dejan radio, da je on posadio neko seme radoznalosti i da to počnu da intervenišu, da traže, što bi bilo normalno. Da ne bude kao kod obućara
uvijek, ili ko slikara nema sliku, nema ko da ga slika. A da li ste vi dobili zvaničnu dokumentaciju o smrti vašeg sina i da li ste bili u kontaktu sa njim u periodu kada je ležao na infektivnoj klinici? Jer u tom periodu se nešto dogodilo. Oduzet mu je tako bio telefon i Dejan se, samo malo digresija, što smo mi razgovarali, što ste mi vi rekli u razgovoru, da je vas neko pitao da li ste dobili pismo od Dejana i sa infektivne klinike, jer su njemu oduzeti telefon i on nije mogao da komunicira i navodno se spremao da pobjegne odatle. Da, da, baš tako. Ali to je... Dakle, on je osjećao da mu se sprema neka opasnost. Da. Ja, pazim, jedan novinar mi je rekao, predstavio se, ali ja sam slabije čujem, ali ko je bio, nije mi interesovalo da bude. Ali kad mi je počeo da priča, si dobio pismo, kaže od Dejana. Ako nisam dobio nikako pismo. Dejan ti je napisao pismo, kaže. Da mu pošalješ odelo, da je u opasnosti. Ti to pismo nisam dobio. I on je, kaže, se spremao posle toga da pobegne. Na neki način, jer je, znam ja, Dejan, to belo odelo, svi se namaskiraju i to izletište. I no je uslova da prouči, da pobegne. Međutim, kako mi je taj novinar rekao, on je uhvaćen. I vrlo brzo toga je likvidiran. A prethodno, iza toga se završila jedna priča, sestre medicinske, koje su bile kod njega, one su otišle na odmor, obodve. Po izjavi koja je rečena u vašoj televiziji, doktor koji ga lečio, otišao na odmor. To su se... Da nisu to slučajnosti. Pa kakva slučajnost? To je sve... I čovjek mi je rekao, kad je, on je, kaže, probušen, izletela, kaže, krv gore. Umro je u najvećim mukama, kaže. Ja moram da dodam jednu novu stvar koju sam sada iznosim. To će mi koštati života. Ja znam, kada je bio miting 8. marta u vezi ekologije ovdje, na kraju mitinga je jedan govornik, ne mogu da setim kako zove, zadnji govornik, u kontekstu kakvom politike, pomenuo Dejana Jovića i ministra zdravlja. Zlatibora Lončara. Ministra zdravlja, ajde, vi ste pojasnili, ja kažem ministra zdravlja. Dobro, samo da... Ministra zdravlja. Nije to taj rekao bez veze. Dejan je vodio i te slučaje. Znao je dosta toga. Znao je tu priču koja se ovdje zna svima ovdje. Dobro, ali kad je izašao iz zatvora Dejan, je razgovarao s tom ozbiljno? Kako je zašli zatvor? Sam ne razgovarao. Ja razgovarao s tobom. Pa on je došao u Brus, kad je pušten iz zatvora, koji je prvog, drugog, došao je tu 2-3 dana. I šta je rekao tebi u Brus? On je došao samo da mi čestite nogu, utučen do nebesa. A ti je rekao detalje koje iza, ako mu se nešto desi, da ti znaš... Ko je za to? To je sad meni gospodin Vukasov rekao ovdje, ako mu se nešto desi, koga da zovemo? Ja ću da vam kažem jedno. Čekaj, sad dok niste... Da, sad na mene je teret. Pazite, po sistemu stvari kako to funkcioniše, meni je glava u ramenima. Na ramenu visi. Evo, i tebi su i advokati savjetovali da ne dolaziš u ovu emisiju, da se odloži za neko drugo vreme. Ja tebe zovem već mesecima da se pojaviš, ali ti si izbjegao. Ja sam poštovao sve to i evo sad smo u situaciji da razgovaramo. Ali šta kaže Dejan kad dolazi u Brus? Ja rekao šta mu je bilo u zatvoru, šta ga ko pritiska? Ja moram tu da malo složim u jednu drugu priču. Dejan nije dozvoljavao da mu se mešu bilo kakav posao. Nije slučajno. Nikad, ni slučajno. Ali šta je bitno? Jedna činjenica je bitna koja odgovara. Kad je došao zadnji put kad je došao, ja imam kuću u Kuršumlivu. I rekao, Dejane, ovaj ne plaća, nisu Kuršumlivu. Gdje on šta je? Skratit ću maksimalno. Odemo mi u Kuršumlivu, pogledamo, nema ništa, kuća razbacana, sve živo, ne plaća, ne, i vraćamo se mi. Dolazimo kući uvečer, zovite, Dejan me zove. Dođi pre vama. Ja u krevetu ležem. U principu rano ležem. Kaže, znaš da je upaljena kuća u Kuršumlju? Kako je upaljena?
javi mu to neki kolega. A vi ste bili tog dana u kuću? Da, bome. Mi otiđemo tamo, narod ne čeka, policija stoje. Da, je li Dejan tada ugasio vatru, jeste? I nogu to se dima, tad kad je ugasio taj požar. Nije on gasio, mi smo ulazili u to delenje gdje je požar bio u zgradi, ulazio i on. Ja sam se zadržao, on i tako da. Ja nisam se nagutao, ja nije ostao, ništa nije rekao, možda ne znam, da, nije ništa rekao da li se nagutao. Dobro, ja. Ali šta biva? Mi, policija bila i pita onoga što stanuje, to šta je bilo, si ti upalio ili nisi, jesam. On, jesam, nisam, ovo, ono. Dejan je rekao, kaže, pusti to, kaže, kaži pošteno da si upalio. Slučajno. Ne znam, ni jesam, nisam. Dejan je, kaže, pusti u budalu, kaže. Policija kaže, jel da izvršimo ovaj uviđaj. Ništa, kaže, ne da reći. To, kaže, da se tužimo, da se raspravljamo po sudima, to nema svrhe, kaže. To je bilo njegov razlog i mi smo to i prihvatili sa mnom policajcu. Nemojte, za nas ništa, vi ko ćete raditi, što ćete. To je jedan detalj. Što nam se desilo. Ali, ovdje se govori da je imao koronu. Ja sam s njim cijelo vrijeme sedeo. On je se družio sa drugovima, školskim prijateljem po brusu suda. Jednog trenutka, kada je trebao da krene za Beograd, neko pušti buvu da je Dejan prenosilac korone. I on kao savestan građan otišao u bolnicu. Rekli su mu tamo, idi bre u Beograd, pa tamo to vidi. On je došao u Beograd, a ovdje samo se nareč. Kaže, rekli mi, di se javim korona, to je gotovo. I on se javio. Tu su ga strpali. Ali on je bio dobro ukosave na klinici, je li tako? Vi ste imali informacije da je on, da je neka blaga slika kod njega. On je bio tamo i on je mene zvao. Da ide tata da da krv u bolnicu. Ja sam otišao, dao sam. Rekli su mi, nemaš. I sutra je otišao on ponovo da uzme rezultate, da mu pošaljem. Ja sam mu poslao to telefonom kako ide. I to je tako to delovalo. To je ta činjenica oko utvrđivanja. Da li je imao ili nije? Ja tvrdim da nije imao. Mora postojati neki zvanični dokument. Nikoga ne mogu da prime na infektivnu kliniku ukoliko ne postoji zvaničan rezultat laboratorije da je pozitivan na koronavirus. Čak ni to nije dovoljno, već mora biti malo, da kažem, lošija krvna slika kako bi možda eventualno bio intubiran, stavljen na respirator i tako nešto. Tu priča postaje vrlo sumnjiva i to su te sumnjive okolnosti nakon čega ubrzo nastupa i njegova smrt. Taj mobilni telefon koji ste sad pomenuli da ste mu poslali rezultate, čije, vaše ili njegove? Moje rezultate, moje. Ne, oni misle da zarazio i oca i sve. Mene zaradio. Ali on je zvanično bio zaražen. To je jako bitan moment u ovoj priči. Ali nešto kažem, da nadovežem tu priču. Kako sam ja prošao kao navodno korona? Ja sam hitno, posle neke određene zabranjeno mi izlazak, imam problem sa ovo, ja sam, žena mi sahranjena, umrla. Ja ne znam šta da li. Ja zovem doktorku telefonom. Doktorka pomaže mi rekao. I ona mi je poslala lek za uvo. Ja sam te lekove koristio i spašen sam. Međutim, osjećam se, imam snagu, ali nešto mi nije u redu. Ajde vidi šta je. I ja pozovem njih. Kaže, sad će da dođe sanitet. Ja otiđem dole. Oni uput za Kruševac. Pišu nešto, molim da primite Jovića na sanitet. Uz put kupe, nema, ja s njima zajedno. Dole kad je bilo u Kruševcu, ja sam poslao sa dijagnozom korona. U Kruševcu me prima doktor, pretposlednji. Pregleda me, ja počeo da pričam, znate, ja gospodina ne osjećam se, ali nije jasno zašto sam ja poslao, ali došao sam. I ona meni kaže, ne možete ni ti reći šta ti kažeš, daj da ja tebe pregledam. Uzeli mi krv, sve što treba. Posle dođe još jedan kolega, mu gleda i ona mu kaže, ti nemaš korona. Dobro, to je sad sumnja stvar, nego ta sumnja da je Dejan ubijen, to je suština i to uznemirenje javnosti koje mora da se otkloni. Ko je došao na Dejanovu sahranu? Jesu li njegove kolege, policajci, umeđu vremenu, kad je on oslobođen, kad je on... Godinu dana pre nego što će umreti, on je pravosnažno oslobođen. Jesi on vraćao na posao?
I to je, malo su ovo, ovo je trilogija, mora da vam kažem trilogija. On uopšte, pazi, on je umeđu vremenu, Gaj počeo da, podneli smo krivičnu prijavu, da je, ima sve to piše, da će vam pa to da uzeti, krivična prijava mu je, iskoristili su sva moguća pravna sredstva, od prigovora, tužbe, jedno, drugo, treće, i na kraju su došli do apelacije. Apelacija je tu krivičnu prijavu odbila kao neosnovanu. Ta prijava protiv njega? Da. Dobro. I sudu svaka čast to je to uradio. Međutim, ljudi iz policije, ja slobodno mogu da kažem državnog sekretara, ljudi i, ministra. Ministra, su preuzeli na sebe odgovornost da Dejanu podnesu krivi u disciplinsku meru. Da, da se ne bi vratio na funkciju na kojoj je bio, je li tako? Da, pa verovatno jeste. Nakon što su ga isti ti ljudi prethodno preimenovali, odnosno dodelili mu viši čin. Kako ne razumem? Ne, ne, samo konstatujemo. Nakon što je postao pukovnik i nakon suđenja i svega, on se nikada nije vratio. Ne. Posle... Ne, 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 nije, ne posle. Ma nije on, nije on ni ulazio više u policiju. Nije ulazio više u policiju. Nije mogao. To je bilo. Jer, pazite, ovdje piše, zabranje, udaljava se iz policijske uprave. Udaljava se. I oni su njega rasporedili. A na osnovu čega, ja se izvinjavam? Gde su ga rasporedili? Disciplinske prijave. Ali ne po, ne, ne po odluci, ne po odluci da ga vrate na posao. Ne, ne, jasno. Na osnovu presude da ga vrate, jer ništavno je sve. Oni su ga na osnovu disciplinske mere, koju su, slobodno da kažem, ima dokaze i relevantne činjenice da je falsifikat. Gde oni njega raspoređuju? Raspoređuju. Posle te utvrđivanje odgovornosti po disciplinskoj meri. Degradiraju ga, prva stepen, umanjuju mu platu, treći stepen, šalju ga, on je niži policijski službenik, pukovnik, po činu. Niži policijski, onda su ga oni mlatili u najgorom nekom pričom. Još neke stavke koje su, samo da ga unište. Dejan je znao i on je to prihvatio da radi u to odjelenje gdje su bili stranci. Stranci, aha. Odjelenje za stranci. Da, to je poznato da tu šalju. Ali to nije bilo poznato. Evo, sve po kazni šalju u ovo odjelenje za stranci. I u vatrogasce, da. I u vatrogasce. Ali to nije bilo, ne govori se ovdje o krivičnoj prijavi. Da, nego disciplinskoj. Disciplinskoj meri. Krivičnu prijavu oni su odbacili. Nisu je, kao državni organi, oni nisu poštovali državnu odluku. Odluku, da. To je apsurd. To je, kako to može? Ja sam, i on tebi se javlja u to vreme. Ko? Jer ti se javlja Dejan u to, kad ga šikaniraju. On je radio korektno. Da se, međutim... Trpeo sva poniženja. Sva poniženja trpeo. I stekao je simpatije kod tih ljudi. Stekao simpatije. Međutim, jak se... Saznam, ljudi su me strašno fino obaveštavali. Kaže, Dejan, u nameštili igru, kaže, i u tom, kaže, odelenje za strancu. Oni hoće i dalje da se obračunaju svi. To se nigdje ne pominje. A ta činjenica, kako bi elaborira. A nosioci tih Dejanovih stradanja su ljudi iz policije koji su danas napredovali. To je cena. To je cena. Oni su skloni, oni su uvidjeli da Dejan ima biografiju koja mora da služi za primjer. Oni su ga tako eliminisali da bi posle napredovali. To je fino, ja ovo nazivam... A onda su ga posthumno i odlikovali ponovo. Posthumno odlikovali. Posle smrti on je rehabilitovan. Ne, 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 ne. Znate, je odlikovanje. Odlikovanje je posebna priča. Nije ga organizao policija kao policija, nego policijski sindikat ovih boraca iz rata. Odmah da vam kažem. Oni su dodelili Dejanu posthumno odlikovanje. I znajući neke okolnosti, pretpostavljam, oni su u knjigu, u bloku, to imam ja podatak napisali, je broj 6. Ja kad sam, malo čudno da se 3 broja slože. Ja kod ljudi pitam šta to znači 3 broja 6 u tom magijskom smislu. Djavolski broj, po tim brojem je zavedena njegova. Psihologi zna to, psiholozi to najbolje znaju. Znaju šta je to. Ko stavi 3 šestice,
gotov si. To je, tri šestice, ili, to ima činjenica, lepo piše, tri šestice. I ja sam čuto, ja slučajno gledam o toj meni jedan gospodin, kako zna, ti vidiš ovo, koje bi šta, pa znaš ove tri šestice, znači, on čovjek obijed. Pa kaže, ovo znaju i ovi, kaže, što si dali odredbi, orden, kaže. Svuta kazna to. Gospođo Keković, samo jedno, da li vi možda imate informaciju ko je bio ordinarius lekar koji je lečio Jovića i da li je on ispitan, da li je u planu uopšte? Nije zato što su sve prijave odbijene, dakle, zvanično je Dejan umro prirodnom smrću i ta informacija... Čak je objavljeno nekoliko puta to. Da, ali da li je sud jedino telo u državi koje može da... Tužilaštvo, ono je, to je u njihovoj nadležnosti. Da li porodica može na svoj zahtev od uprave, od odobrenja uprave groblja? Tužilaštvo bi možda trebalo po službenoj dužnosti da odagna uznemirenje javnosti, jer ako ovo nije uznemirenje javnosti da se jedan pukovnik policije po čudnim okolnostima da premine, dakle mora... Ali da li porodica može da preuzme inicijativu i da uz odobrenja uprave groblja zatraži onom nekog svoja? Mora tužilac da naloži obdukciju. U nadi, ja sam moram reći baš verovao da će to... Kvalitetno sam ja prvi pokrenuo postav. Jer pazite, ja sam čekao godinu dana da se policija makar izjasni. Ako su ti njegovi drugari nešto naučili života, zna se da se svako ubistvo mora istražiti. Zna se. S tim, na neki način... I bilo koja sumnja mora da se... Sumnja da se otkloni, da. To je ostalo od akta. Ajde, ja sam mislio da zaboravim se. Ja sam čekao da će neke drugi da se javi. I ja sam posle pokrenuo postupak. Prvi postupak je bio utvrđivanje javnu tužicu Brusu. Tu sam korektno dao izjavu. Naveo sam ime čovjeka koji mi je rekao da Dejan je morao da bude ubijen. Ja tvrdim da je taj čovjek rekao istinu. Tvrdim. Može da se lažemo, ali on je to rekao istinu. I to bi isto moralo da prođe kroz neki postupak i da se i to isto dokaže. Ja sam očekivao da ću biti u postupku makar suočen sa tom osobom. Udostajajući da se i dalje utvrdi ta činjenica. Ja to nisam doživeo. Ne doživeo. Ali zašto to? I sada, kada oni meni odgovaraju, ja moram da ovo treba da uđe u knjigu Guinnessa rekorda. Da. Koliko je rečenica tužilac pisao? Najduža rečenica koja postoji... I šta ta rečenica treba da znači? Pa, je li vaša prijava odbijena ili se tužilaštvo proglasilo nenadležnim? Sad to je pitanje. Nisam toliko potkovan da pravno tumačim. Uglavnom, odbijena. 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 I čak moram da kažem, i nejasno mi je da pročitam šta piše onda. Ne znam na što se poziva, ali generalno. I meni kažu ljudi, to se tako piše kad te odbija, kaže, nejasno, 100%. Ne može se žališ. Ja čak verujem da će javni tužilac da to shvati, da je to neka propusta i da budemo kulturni. Ali šta se celoj toj priči? Znate li vi šta priča 29. novembar? Da je ne ubija. To se šušta. A je li dalje pričaju? Bez obzira na... Ne znam intenzitet. Ne znam intenzitet. Ja sam slušao da je to. Intenzitet. Šta sad? Ja sam najugroženiji ovdje. Do toga što tražim da su činjenica, pa neka odgovara. Ljiljo, Ljiljo, šta je tebi Vukosav rekao ako mu se nešto desi? Da, koga da zovem? Koga da zoveš? E, pa sad ne mogu. Ne daj Bože da se desi. Ne, neću ništa mu se desi, nemoj da zoveš nikoga. Neću nikoga da zovem, da. Evo još jednom da ponovimo slučajevi na kojima je Dejan Jović radio. On je radio istragu ubistva pevačice Jelene Marjanović, ubistvo kuma Luke Bojevića, Aleksandra Stankovića ubistvo, ubistvo na šinama. Ima dosta, sasvim dovoljno da zasmeta nekome ozbiljno. Hvala vam što ste bili naši gosti i što... Samo, reći. Ja sam danas planirao da otiđem, još se na dvogodišnicu sina, bili su policajci, u senju, pošteno sve, ljudi žale. Nisu svi rukovodioci. I ja sam i rekao, na putu sam da otkrijem celu priču. Evo, ovo je početak i kogod nešto zna, nek se javi. Na putu sam da otkrijem to. Zahvaljujući vašoj emisiji. Hvala, hvala. Prethodne emisije koja je vođena i kad sam to izanalizirao, pogledao podatak,
pa zapravo ništa, sve pada u vodu. Disciplinska odgovornost koja se potencira ovdje pada u vodu. Da. Evo, pratimo sve. Hvala vam još jednom.